draga deco, poštovani roditelji, cenjene kolege, uvaženi gosti, prijatelji, dobroveče, dobrodošli. Zadovoljstvo mi je da smo večeras zajedno, da mogu u ime kolektiva osnovne škole Vuk Karadžić da vas sve pozdravim i izrazim zadovoljstvo što smo danas na 201. rođendan ovako u velikom broju, svi zajedno. Šta reći za ovako impozantnu brojku, nego da budemo svi ponosni kao Piroćanci na svoje pretke, što smo tako davno prepoznali obrazovanje kao potrebu. Trajali smo dugo, nadam se da ovako zajedno i sa takvom podrškom trajat ćemo još duže. U toku prošle godine, ako bi sumirali rezultate, možemo da kažemo da kao i svake godine do sad, uvek smo imali velike uspehe što se tiče znanja, na polju znanja, učestvovali smo na svim završnim takmičenjima, ostvarili zapažene rezultate. Što se tiče infrastrukture, ove godine nismo toliko gradili kao prethodne jubilarne, ali učinili smo dosta toga da napredujemo. Još uvek radimo, imamo volje i nadam se da ćemo uz vašu podršku biti još bolji nadalje. Za večeras smo pripremili jednu akademiju, nadam se da će vam se dopasti. Vredno su radili učenici i nastavnici, pa da je pogledamo. Hvala još jednom i uživajte.